zemlje je ovo. Jeste počeli je moje govora. Borba protiv svih nas na sve načine je ovo. To je Lekarska komora, to je država Srbija, to je predsednik, to je vlada, to su svi. Ura! Okupirani od strane stranih službi, čiji agenti sede svuda pa i ovde. Svuda pa i ovde. A ovo je narod koji brani svoja prava. Tako je. Ne mene lično, nego svoja prava, jer ste nas napravili u koncentracioni logor. Neće moći, gospodo. Neće moći. Lončar ubica! Ubica nego šta je? Kada budete procesuirali one koji su krali bebe, ubijali ljude za 300 evra u hitnoj pomoći, ubijali decu u privatnim klinikama zbog aparata za anesteziju, onda dođite kod mene da me pitate za moje zdravlje, za nešto što radim u svoje vreme, u svoje pare, što se zove građanski aktivizam i politički aktivizam, jer ja na to imam pravo. Nećete mi ga oduzeti, možete da dubite na trepavicama. I vi, i vaši blicevi, i vaše lekarske komore, i vaši lomčari, i vaši vučići! Tako je, bre! Sve je tajno u ovoj zemlji. Odobrenje o vakcinama je tajno. Službena tajna je kad vam otmu dete. Tajni je briselski sporazum. Tajni je IPAP sporazum. Je li ima nešto javno bre ovde? I odavde hoćete da nas istarate. E, ovo će biti javno. Biće javno. Zovite policiju, neka nas sve uhapse više. Tamo, to je sloboda. U zatvoru je slobodniji čovjek nego u ovim institucijama. Sramnim institucijama koje sve krše i svi koji učestvujete dobit ćete krivične prijave, pa ćemo ići na sud. I ovi iz Blica da dobiju krivične prijave. A iz Blica pozdravite koleginicu Mašu, vi gospodine, da će dobiti krivičnu prijavu i samo slikajte. Samo slikajte. Bando jedna, narod vas je provalio i procenio. Kada vi opljunete nekoga, on odmah dobije oreol koji možda i nema. Dosta sa okupatorskim medijima, pustite naše medije, pustite Dejana Zlatanovića. Niko ko bilo šta priča u korist ovog naroda i ove zemlje ne može da se pojavi na đubretarskim medijima, što režimskim, što zapadnim. Okupacija, okupacija mentalna ove zemlje, fizička, biološka. Dalje ruke od naše dece! Marš! Tako je, tako je!